Fraxel laser je nazvan poluhiruški upravo zbog toga što njegovi efekti su približavaju se hiruškim, skoro se može reći da se sa 3 do 4 fraksela može postići efekat jednim kao jedan hiruški laser da je urađen, a sam oporavak pacijenta je izuzetno, izuzetno elegantan, jer samo par sati posle tretmana, koji je potpuno bezbolan, zahvaljujući energičnom hlađenju kože, posle par sati bude blago crvenilo prisutno na licu, kao da je recimo malo koža osunčana, i 2 do 3 dana bude fino perutanje, međutim, već posle 6 sati se može koristiti šminka, što vam sve govori o tome koliko je oporavak lagan, čim se može posle 6 sati koristiti šminka. Nema nikakvih ranica na koži, nisu prisutne nikakve krastice, nego samo jedno fino, blago perutanje i u sledećih 4 nedelje od tretmana fraksel laserom, koža se značajno poboljšava i sam ten se poboljšava, flekice nestaju, sve nepravilnosti na koži se odstranjuju tretmanom, a u dubini laser izaziva stimulaciju sinteze novog kolagena koji dovodi do lifting efekta i zateže kožu i povećava njenu elastičnost. Već posle prvog tretmana su efekti vrlo vidljivi i pacijenti su zaista zadovoljni i sami kažu kako su primetili da je koža prosto deluje življe, elastičnije i deluje podmlađeno cela, tekstura kože deluje podmlađeno i lifting efekat se pojavlja otprilike posle 4 nedelje koliko je potrebno za sintezu kolagena. Posle 4 nedelje se pristupa drugom tretmanu i tako se pravi serija od 2 do 3 ili 4 tretmana u zavisnosti od godine pacijenta.